Ćao svima! Ćao svima! Stavio sam onaj klip, zapravo ne klip nego Insta story, da mi je poništena saobraćajna i dobio sam milion komentara, tj. Pitanja, poruka, zašto, što se desilo itd. Tako da, evo sad ću da vam kažem, znači, sasvim slučajno, zašto u tom periodu sam imao nekih problema i bla bla bla, nebitno, apsolutno sam, totalno sam smaknuo sa uma svoju registraciju. Tako da sam ja zapravo vozio jedno mjesec dana neregistrovan auto. Da. Ako ti pitate zašto sam ja tu u klipu, to je zato da bi mogla njega da odgovaram pred njim u njegovom klipu na njegovom kanalu. Tako da, cile, retarde, jedan, retardirani. Ovaj video je sada ovdje da bismo dali vama primjer kako ne treba da radite, jer jednostavno morate da budete odgovorni za vaše postupke. Ja sam odgovoran za svoje postupke, tako da dobit ću kaznu za to. Sve i da sam teo da je izbjegnem, ne mogu nikako, zato što sam u decembru, sećate se onaj klip kad sam pravio, ono kad me za malo pauk pokupio, tako da, znači sve i da hoću da izbjegnem, ne mogu, tako da dobit ću kaznu za to što sam uradio. Ali eto, u svakom slučaju, znači, vozio sam mesto neregistrovan auto i totalno nisam obratio pažnju na to. Tako da, onda sam, šta sam uradio, morao sam, mislim, da odjavim auto, da mi se poništi saobraćajna i bla bla bla. I onda kada je već sve to došlo, rekao, ajde stavit ću ga na prodaju pa ću uzeti neki novi auto. E sad, zašto sam ja opet ovdje, jeste da njega nagovorimo svi zajedno, zajedno s snagama, da uzme Peugeot, da uzme tipa Peugeot 308, Panorama, da uzme neki dobar Peugeot. Znači, Milica mene. Peugeot je toliko jedan divan auto, pun ljubavi, pun nežnosti. Vrlo je onako, dizajnerski, znači, Milica me bukvalno ubila u pojam juče ceo dan i danas ceo dan da uzmem Peugeot. Ali neću, šta mi je problem s Peugeotom? Ovi novi su mi dobri, mislim lepi, ali ovi stariji, jel, 2006-2007-2008 su mi ružni kao kurac. Kao pip! Znači, bukvalno, od iza i sa strane su super, čak su i unutra super, ali mi je njuška tako ružna, onate. Čak i je Milici na auto, znači kažem, njen auto isto onako je lepi unutra i od iza i sve, ali napred, k'o da mu je neko uzao, k'o da je neko uzao normalan auto i ovako... Moj auto Peugeot, zašto je mnogo bolje od ostalih automobila, zato što se ističe svojim osmehom. Ako pogledate svaki Peugeot, svaki Peugeot se smije. Da, svaki Peugeot je retardiran. Znači ono, kako ide svaki vozač Audi, znači ono, jeli, njuška, svaki Audi, onako, svaki Mercedes, i onda ide Peugeot. To je zato što unosimo pozitivnu energiju u ovaj svet, pun nabučara i debila. Znači, u svakom slučaju, totalno ne obraćajte pažnju na vozača Peugeot, dođi, molim te. Znači, vi pišite u komentarima šta biste vi meni preporučili da uzmem. Znači, šta bi ja volio lično? To je šta mi je bitno. Zašto sam uopšte želeo da menjam moje auto? Zato što je 1.4 benzinac. I nemam ni tempomat, ni ništa živo, a putujem puno. Tako da, ja sa svojim autom kada idem 120 na sat, znači trošim goriva kada vozim Porsche. Tako da to ne želim. Tako da, želim sada neki jače. Također, šta mnogo veći problem, ajde potrošnje mali. Mislim, nije manje više i to je problem. Ali tipa meni, kada pun auto bude, znači da sedne, znači petoro ljudi unutra, i da idem tipa na Zlatibor. Znači, ja se penjam na Zlatibor u drugoj 30 na sat. Ne može brže. To sam i rekao u onom klipu kad sam pokazivao auto. Znači, ja kad sam sam u kolima, on je okej, ali kad s nekim idem, nije nikako okej. Tako da hoću sada brži auto, znači sa većim motorom. Ne zapravo s većim motorom, nego da je jači. Znači, šta se meni svidjelo? Bukvalno isti motor kao moj, ali sa turbinom. Znači, onaj 1.4 TSI. Naprimjer, Peugeot ima 1.6 sa turbinom, ima 150 konjskih snaga. Ali, Panorama, krov, pele. Ali. Molim te me, sad slušaj. Ima i navigaciju. Ali, džaba... Na petor. Džaba njemu. Džaba njemu sve to kada... Kada ide u ulicu. Mnogo se lepo smeje, a mnogo je pozitivan auto. Majstor će te voleti, zato što razbijamo na Toniju. Majstor radi samo Volkswagen, Audi, tako posto. Mislim, dosadno je, realno mu je dosadno. Jedno kada dođe Peugeot, on se obraduje. Radi novi auto, drugačiji. Jasne. Znaš kako se obraduje? Znaš koliko se obraduje majstor kada dođe Peugeot? Mi kad smo bili kod nje nešto, ona se žalila da nešto se čuje dok vozi. I
za čovjek otvorio haubu i uhvatio, ne znam, nešto uhvatio i protreso, znači unutra se sve izdromalo, ono ko pihtio otprilike. Kaže, a zašto ne volim Peugeot, gledaj, sve se droma. To je zbog srpskih puteva, da se razumemo. Ne, čuti. Putevi su... Znači, molim te, moj kanal, moj kanal, beži, maks se seljam. Dakle, šta želim, koje automobile? Znači, želim, recimo, Audi A3, Audi A4, Golf 5-6, čak sam razmišljao o Alfi 1.5.9, zato što sam našao jedan brutalan 1.5.9, znači brutalno izgleda, ali za ove, otišao sam da vidim i imao je bukvalno da se uloži u njega, ne znam, 1000 evra, tako je rekao, neka hvala. Ne znam šta sam još rekao da mi se sviđa. Peugeot 308, Peugeot 407, ne, Peugeot 508. To mi se ništa ne sviđa, ali eto, znači vi pišete u komentarima, predložite mi nešto. Možda ste na strani ove ludakinje ovde, pa ćete vi da napišete Peugeot. Peugeot Power! Ali, ako ste normalni, predložit ćete nešto novo. Takođe, šta me nikako ne zanima, znači nikako ne bih uzao neki BMW, Mercedes. Lanciju, tako neke stvari, znači nikako, takođe karavan neću, znači ili hatchback ili limuzina, mora da ima, kabriolet nikako, znači mora da ima ono 115-16 konja minimum, mora da ima tempomat i mora da je lip. Peugeot, ne razumem, znači... Rekao sam, mora da bude lip. Savršeno, najslušeniji auto na svijetu. Zakon sam čuju, Teđi vamo sad. Idem da je ubijem. Glasajte za Peugeot, kačite neke super cool oglase, ne slušajte. To je to.